Ne znam, ljudi, ja baš nemam pojma ništa. Ali mislim da će oni to ispeglati kroz neki period. Ubeđena sam u to. A dobro, Aljo voli dramu, to sve stoji, ljudi. Aljo voli dramu, Aljo svaki dan pravi dramu na TikToku, njemu je to zanimljivo, samo da je neka svađa, neko dešavanje. Ali ovo ga je stvarno pogodilo, jer ja znam koliko neke ljude gotivi. Stvarno ga je to pogodilo, pa i oni te od krvi i mesa, šta vam je? Čuj, ja nešto pričao za Velju, pričao za ovo, pričao za ono. Meni nikad ništa nisi rekao za Velju, na primjer. Nikad ništa loše, samo sve najbolje. Evo, Dani kaže neko. Dobro, hoće, okej, da napravi neku zajebanciju, da napravi neku... Ljudi ne kapiraju njega, ljudi. Ne kapirate ga i to je to. Ajmo, ljudi, ruže nam trebaju, ruže, ajmo. Da, on voli to, ali nije loš lik, verujte mi. Pa sutra ja znam, ne daj Bože da dođem u neku situaciju da mi zafali nešto. Jel znate ko bi mi prvi dao? On. Verujte mi, 1/1. Ja sam ubeđena u to. Kažem, ne daj Bože da mi se desi.